Liberalno-demokratska partija i Srpska radikalna stranka u jednom su se složile kritikama na račun demokrata. Potpredsednik LDP-a zamera vlasti što govori neistine, ističući da je kandidatura dobijena bez promene politike, dok je zameniku predsednika radikala sporno nesprovođenje skupštinske deklaracije o Kosovu. Ipak ubrzo je došlo i do neslaganja. Jedini normalan plan za rešenje problema na Kosovu je evropeizacija i Srbije i Kosova i razgovori sa Prištinom kaže, Evropa i u prisustvu. Pa znate šta, to znači nezavisnost. Čim kažete da ovaj, i pa Srbije i Kosovo, pa čekajte, možda to znači kaže, ali on... da dve države, tu možete da kažete Srbija, Makedonija, Kosovo i Crna Gora ili kako oni vole da strate zapadni... Pa znači, ne treba uopšte da razgovaramo. Ne, poenta je da vi se služite mimikrijom... Pa, pustite nas, nećete... recite šta je vaša poenta. Ono što možemo da uradimo, da ostavimo Kosovo i Metohiju, da to reše neke druge generacije koje su sposobnije od ove sadašnje, u povoljnijim okolnostima nego što su ove za nas. Siguran sam da to nije moguće, ali mi nije jasno kako se to predlaže. Dakle, ne možemo mi zamrznuti život negde van Srbije. Radikali su svoj stav o evropskim integracijama pokazali protestom na Andrićevom vencu. Na prijemnici predsedništva predali su peticiju sa oko 200.000 potpisa protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Neće biti nikakvih poboljšanja. Evropska unija je u problemima u kojima se nalazi. Pitanje je da li će uopšte rešiti te probleme unutar sebe. Ne treba zavaravati građane Srbije. Nećemo dobiti ništa. I zašto da dobijamo? Zašto da dobijem? Po kom osnovu mi treba nešto da dobijem? Todorović i Andrić složili su se oko rezultata istraživanja koja pokazuju da sve manje građana Srbije želi ulazak u Evropsku uniju. Za taj trend LDP krivi vlast. Ja u tome ne prepoznajem želju ljudi da idu protiv Evropske unije, nego prosto vidim razočarenje pre svega u vladajuću koaliciju, zašto je ona uspjela da za ove četiri godine svoga ponašanja u dobroj meri kompromituje samu ideju evropskih integracija. Učesnici emisije osvrnuli su se i na predstojeće izbore. Potpredsednik LDP-a je istakao da pokret Preokret očekuje sigurnih 10% glasova, dok je Todorović još jednom ponovio da politički proces koji se vodi protiv Šešelja neće biti završen pre parlamentarnih izbora.